Karneval maskiranih predškolaca odevenih u boje jeseni poslao je najlepšu sliku Kikinde i najveće i najpoznatije ovdašnje manifestacije Dani Ludaje. Šarena povorka mališana iz vrtića izmamila je osmehe i pobrala simpatije svih koji su je ispratili. Ko bi mu doleo? Karnevalskoj povorci rado su se priključili i gradski čelnici. Dani Ludaje, vi ste nekako gost domaćin. Kako ste zadovoljni čitavom organizacijom? Kako su vas ugostili klinci danas? To vidite, uvek je jedan od najlepših delova upravo ovog Dana Ludaje i svakih prethodnih Dana Ludaje jeste ovaj karneval, povorka ovih mališana. Kada vidite da su im roditelji, bake, deke pomogli u ukrašavanju svojih kostima i kako se raduju, igraju i pevaju, i kada vidite te osmehe, naravno da onda smisao svega da radimo i motiv za bilo kakvu organizaciju, bilo čega jeste taj osmeh deči, i kada vidite koliko malo sreće treba toj deci, onda vam je sve nekako lakše. Naravno, ugošćen sam na fantastičan način, pevali su, igrali su, probali smo malo kekse, sokove, družili se, igrali, malo recitovali, malo su nam glumci pomogli, i naravno, ono što je najlepše jeste, to su deca. Hvala im što svake godine ulepšaju Dane Ludaje, i siguran sam da će uvek im ostati to u sećanju da su deo jedne od najvećih manifestacija u ovom regionu, Dani Ludaje. Naravno, uvek će ostati u sećanju da će se i meriti i dužina i težina tih ludaja, i nekako narandžasta boja, boja u kojoj je obojena Kikinda ovih dana, sigurno će i njima ostati u sećanju. I naravno, ostaje mi da sve pozovem u jednu veliku gostinsku sobu koja se zove Grad Kikinda. Pa videli ste i sami koliko smo ozbiljno shvatili taj zadatak, i mi i oni, a posebno roditelji, 430 dece, odnosno predškolaca, učestvovali tradicionalno na našem karnevalu za Dane Ludaje. Pre svega mi dugujemo veliku, veliku zahvalnost našim roditeljima, i kao što ste i čuli, mamama koje su se zaista potrudile da ovi kostimi budu kostim koji je dostojan jednog modne piste, eto tako da se izrazim, izvinjavam se, ja sam uzbuđena, prosto svi smo jako srećni. Dakle, velika zahvalnost roditeljima, turističkoj organizaciji, gradu Kikinda, gradonačelniku i naravno mojim koleginicama, vaspitačima, jer bez njih ne može ništa. Vaspitač, dete, roditelj, to je jedna neraskidiva veza, i taj trougao je uvek tu, i jedino tako može da se dobije ovakav rezultat. U dvorištu muzeja druženje je nastavljeno na Kinderbalu.